I on mi kaže, mene doktor, Bratislave, noga mora da ide, ne odeli noga, ide glava. A život je, kaže, od sat i po do dva. I ja se setim za njih, počeo sam da plačem. U sekundi ostaneš bez noge, zadesi te poplava, skoro pa ostaneš bez kuće, padne ti plafon preko dece. Tovo je palo sve ozgo preko nju. Ja sam tu sedela i palo nešto na glavu, magla mi se palava na očima, posle se više ničega ne sećam. Strašne životne nedaće zadesile su Bratislava. Sada će nam Stanković ispričati svoju neverovatnu priču, a mi smo tu da im zajedničkim snagama promenimo život. Ljudi su bukvalno odsečeni od sveta, imamo ovde prašak, neki šećer, brašno i tako dalje. Šta bih ti htjela da imaš? Što si od uvek htjela, a nisi mogla da imaš? Pa, sobu. Sobu da imaš, svoju. Da, i kupatilo. Idemo u Leskovac da upoznamo Bratislava Stankovića. Potresna priča, a jednostavno treba da se vidi, zato ćemo prevaliti ovaj put koji nije baš kratak, nekih stotina kilometara. Ono zbog čega sam najponosniji, što je ovo prva humanitarna akcija humanog dela. 30. jun, idemo sada da odštapamo dve majice i sa tim majicama ćemo ići u akciju, ali naravno ne idemo praznih ruku. Također imamo jednu organizovanu vožnju, hvala Daliboru, njegov humani gest. City taksi vozi nas do Donje Slatine. Idemo u Deltu da kupimo sve živo za porodicu, da vam pokažemo majice. Dođe vamo. Kao što vidimo, dve majice M veličine. Od sada imamo humano delo na Instagramu, našu zvaničnu stranicu. Također pratite ovo raspoloživač, koliko je sad i snimim. Sad je već 2:15, evo smo ispred prodavnice za štampu majice. Vidjet ćete koliko su dobre majice. Sad idemo do Delta i onda se vraćamo brzinski da preuzemo majice i nastavljamo naše avanture. Idemo do ideje, tu smo blizu. Ok, krećemo u ideji. Plan je da sada napunimo ovu korpu, da porodici Stanković kupimo sve ono što im je najneophodnije, osnovne neke stvari. Ajmo da krenemo, evo ovdje imamo brašno. Gledat ćemo iskreno i cene, da to ne bude nešto paprano, ali da bude ok. 400 meko. Uzet ćemo 5 komada, pošto mi brate se rekao da imaju brašno. Nećemo nešto preterano, ali... Pa šećer isto 5 komada, griz također 53 dinara. Da sledeći put ćemo posuđe čaše, to nećemo sad, ako skupimo još para. Aleva, paprika. Uzet ćemo za malo duži period, bar za neki mjesec dana. Znači, uzeli smo testenine pirinač. Evo ova tuna je na akciji, baš je dobra cena. 109 dinara. Koliko da uzemo? 10 komada, a? To se jede dosta. Realno, bez 10 komada ništa nećemo specijalno da uradimo. Obzirom da mi je Bratislav rekao da ima u frižer, tako da uzet ćemo jedno pile. 340 dinara, 1.800. Trenutno je korpa napunjena skoro do vrha i namjerno sam uzeo puno jaja, puno mleka, puno jogurta. Ljudi su bukvalno odsečeni od sveta, tako da njima mnogo znači da im se donese, da imaju za neko vreme da ne razmišljaju. Kad smo već tu kod krema koji je na akciji, zbog dece uzet ćemo jednu kanticu. Snimi koliko je na akciji. Baš dobro izgleda, brate, ja bih ga cepnuo sad. Ovo je baš na nekoj akciji, 289 dinara, 10 komada. Što piće za uši, to ćemo da uzemo. Mora uzemo novu korpu. Izvinite, treba nam još jedna korpa. Uzet ćemo hemiju u posebnoj korpi. Ovaj prašak je na baš velikoj akciji, od 1200 snižena 800 dinara, a ogroman je. Opa! 10 kg, što će njima baš dosta da znači. Velika količina imaće za duže vreme. 310 snižena 250. Gledaj koliko je pakovanje. Evo ljudi, svega ovdje ima bukvalno, ja ne znam da smo nešto propustili da kupimo i mislim da će biti presadovanji. Ajde na kasu vozim. Izašli smo iz Delta Planeta, ovdje imamo našeg profesionalnog vozača. Idemo do Leskovca, potpisujemo ugovor da su oni primili sve ovo. Imamo ovdje gotovinski račun, fiskalni, ja ću to okačiti u klipu. Sve je transparentno, tako da humano delo radi u dinar kako treba. Da budu ove teže stvari prvo. Ono što je možda najbitnije, 50 komada, što će biti sasvim dovoljno ako nisu bodybuilderi kao što sam ja. Evo, majice su gotove, za male pare dobili smo top majice. Znači ljudi, 400 dinara i napred i pozadi full majica. Znači dve smo uradili, tako da kad se oznojimo u jednoj imamo drugu da zamenimo. Ili ćemo da damo neko da zajedno nosi sa nama. Ostalo još nešto da jedemo i ja smo mrtvi i gladni. Evo smo ovdje na Somborskom bulevaru, full naziv humano delo raspoloživač. Kupili smo tri pljeskavice u zapalnicu.
humano delo je na delu. Stigli smo u Leskovac, znači hype počinje me puca. Toyota Prius trojka. Gledaj što može se otvori panoramica. Ali kako vrelo, brate. Mi imamo klimu. Brate, samo me zvao da vidi gde smo, šta smo. Blizu Donje Slatine smo. Ovdje imamo dve mlade dame, je li tako? Idemo sada da upoznamo porodicu Stanković. Ovdje imamo neku farmu. Gde je, šta sam? Tu smo sa našim herojem Bratislavom, je li tako? Tako je. Ajde, hoćete nam pokažete dvorište kako izgleda. Ja, možete vi da hodate? Mogu, bre. Znači, to je ta vaša kuća. Dobro, to je stara gradnja. Koliko je to stara? Preko 100 godina. Preko 100 godina? Preko 100 godina. To su još moji dede i baba pravili. A kako to se još drži, čoveče, da ne padne? Pa, eto, vidiš. Imate i traktor? Ima, brate, pa radio sam poljoprivredu. To je jedan deo priče kad si se povredio, je li tako? Koliko sam razumio, to je bilo od neke poljoprivredne mašine. Da, da, ufatio me nogu, kombaj siložni. Ne pažnja, znaš šta je to, delice sekunde. Umor je bio jak. Prišao sam da bacim ovo što smo silirali na kombaj, nisam video nož, nagazio sam na nož. Moglo je da bude da me samelje kombaj skroz. Ja sam se okrenuo i da stanem na nogu. Mona se noga ovako otvorila. I ja padnem. To je... U trenutku vi niste ni bol osetili, ništa? Ništa. To toliko brzo... Pa brzina, brzina, šta je? I posle jedno minut, kad je to krenulo, krv. To je bilo ovoliki krug, a hitna je stigla Leskovac za 7 minuta. Krenemo i kod robnu kuću u Leskovcu pokvari se hitna. Aha. Pa smo čekali 20 minuta drugu. Evo, postoji mogućnost da neka proteza ili šta već da... Imam, skinuo sam sad da se malo... Evo kako je to. I sad kad stavim protezu, ovo se ovdje u crveni i boli me. Mora da prođe vreme, godina i pol, da bi mogao da funkcionišem. U suštini i na prvi pogled se vidi da je zaista teško stanje, a ovdje kupatilo. Kupatilo, počeo sam i stalo, ne može. I od tad kako vam izgleda život? Pa brate, mnogo loš, ne mogu da radim. Masle. Vi hoćete da radite, a ne možete? A ne mogu, da. Teo sam da poludim, imao sam robu gore, nema ko da bere, nema ko da tera da prodaje. O to smo se izdržuvali, te dve ćerkice i supruga. Meni je trebala prva operacija 10 sati. Kad su mi pokušali da se stavu vene, ove zebancije, i nije moglo. I noga mi je bila crna. Kaže, osjećaš li Bratislave prsti? I rekao, doktore, ne. Ne, odjeli noga, ide glava. Znaš, kad ti kaže ono, i ja se setim za njih, počeo sam da plačem. Ponovo su me odvezli u salu, tamo kad su je sekli. Ne dao nikome, Bogu, ludilo. Rekao, doktore, ona mi krvava noga još, gde me puštaš? Kaže, daću ti ja, kaže, terapiju. Ono, šta mi je dao terapije? Ništa. Pa je ponovo buknula noga, na svaki 6 sata injekcija. 15 dana. A kući niko ne radi drugo. Niko, brate. Da, vi ste domaćice, ne radite tako. Čuvate decu, pa jeste, da. Ja sam bio pokretač, znači da, sve. Vi kad ste čuli za to, vi ste bili u šoku sigurno. Pa nisam prvo nam četak, nismo znali o čemu se radi, niko nije znao. Da. Ono se korona je baš bila i nisu ni puštali, jedva su mene puštali. Da. Niti smo mogli da vidimo njega, niti ništa. No, strašno je bilo. Sam pa saznali kad mu sekli nogu, to je strašno bilo. Građevinu sam radeo, kad sam imao slobodno vreme. Sad majstori ovi radeli smo. Da se neko ko ne sedi skrštenih ruku da čeka da mu neko dodeli pomoć. Ne mogu ja. Nego vi radite, borite se, a to što vas je snašao može i bilo koga, da, ne da Bože. I želim stvarno da podelite ovo, da se pomogne Bratislavu jer ova kuća stvarno nije uslovna za život. Ajmo na tamo. Eto, idemo ljudi da vidimo kuća kako izgleda, šta možemo da uradimo zajedničkim snagama. Mi smo kupili neke stvari, hoćete da vam pomognem? Ništa, bro. Znači, stepenice lagano. Svaka čast, stvarno. Kako podnosite vrućinu? Pa znaš, mnogo je nema, pa nemoj da sam si navikao na tu temperaturu. Uđite slobodno. Da, ovdje je tek zagušljivo zbog vrućine. Da. Ovdje znači šta, hodnik pa, i kuhinja. Pa hodnik i kod trpezarija. Frižider radi, ali tako? Radi. Ali gledaj s plafon čovječe. Ma doma je... To nema ploče, to je samo... Tu nema ništa, trska, tugla. To je blato sa slamom. Da, a evo te, tu je bila ona priča, kad je ova čerkica mala, ovdje kaj učila i ovaj plafon. Eve, ja sam to mazal, počelo je da pada još. Pa sam pozvao od majstora, rekao, brate, dođi. To je palo sve ozgo preko nju. Preko tu ćerkicu. Plafon pao na nju. Plafon, da, ovo sve, od ovo. To je bilo za vreme poplava. Januar mjesec. To je reka bukvalno... Od ozgo, kad je to buknula voda. To je tu tjelo, to je sila Božja. I odnese, i put, i most. I nema ko da... Kuća je... Luda se, do temelje bila be, brate, voda tu. Ja sam tu sedela i onda pisala sam domaći za školu. I posle mi je palo nešto na glavu i više ništa nisam mogla da vidim. Neka magla mi se palava na očima i tu sam legla. Jesi palo nesvesno ili si ostala pri svesti? Pa, ja mislim da je bila malo i u nesvesti. Bila šokirana u tom trenutku, nisi znala šta se dešava. Uplašen. I posle sam samo videla mog brata da me zgrabio ruke i posle se više ničega ne sećam. I onda si u bolnici bila. U Ljubljanku smo je vodili, da. Ovdje rizično što se stoji, praktično kamo i da se živi ono. Kad dođe kiša da pada, evo da vas ne maltretiram, da vas ne kačim gore. Gore su kofe, korita, kante, IKP. Ma nema šupljo. Dobro, vi dalje ovdje živite, ali tako? Puve, brat, pa eto. Vi tu spavate? Ovdje, ja i supruga tu, deca tamo spavaju.
sobu. Dobro, ajmo tamo problem. Da vidimo, ovde smo videli otprilike nešto. A ovde deca spavaju. Da, evo. Da, ovde vidiš od prozora. Odvojilo se bre, da. Dobro, uopšte nema ne dihtu vetar kroz to duva. Gde vi provodite vreme ovako preko dana, jeste u sobi ili napolju? Pa, više smo napolju, videli ste ove parke, tu da, više provodimo. Da, jest. A samo kad je sunce sedimo u sobi. Kad pošto je malo mrak i tamo idemo i opet dođemo kući. Vidi se da su skromna deca baš. Neko ko živi i odrasta ovakvim uslovima, on zna sutra da ceni i kad dobije kuću i kad dobije bilo šta. Dok ova deca razmažena, deca koje su sve imala u životu, oni ne znaju da cene to na kraju. A ti Jovana ne voliš da pričaš s nama. Srmuje se malo, srmuje se. Pa to samo dok krenemo. Naš... To je proteza. Proteza. Znači to se navuče ovde deka, vakum i gurnaš je i ova to šipka. To je guma kao, ovo je ovo, šipka. Te. A kakav osjećaj kad se to stavi? Jel, imate ono osjećaj da se stabilni bolje pa, nego sa štakama na, ili ne? Znaš šta mi kaže ovaj, kaže mesec, mesec i pa možda i dva. Će mora sa, ili sa jednu štaklu ili sa štap. Dok se nauči malo, znaš, dok da. Kako izgleda zapravo prilaz vašoj kući? Kao što vidite, naš taksi ne može da priđe niti bilo koji auto. Presnik mesne zajednice mi je odobrio iz distribucije bandere. Gorivo sam sipao, 4,5 hiljade, 5 hiljade taj most. Očuvate vi nešto od stoke? Od... Imam dve svinje i kravu. Znači pomažete mami i taci? Da. Pa pomažemo im tako. A vam teško pada to? Pa i ne baš, moramo šta ćemo. A čekaj recimo tvoje društvo šta radi? Pa ne, oni tako igraju igrice i posle tako šetaju se po selu dok ja moram da pomažem i tako. A te tela bi da i ti možeš tako da izađeš i sve? Pa da. Dobro, ajde vidimo da vam pokažem šta ima unutra. Gde je krava, bre? Čovje ti gaje. Ja ne znam da smemo ošte da uđemo. Smeš me, bratiš. Kako krogove ima. Ano. E, odlično što imate kravu, baš me zanima, imam milion potpitanja. Vidiš ti šta je to, čujem i glas i odmah se javlja. Gde si, Ano? Dobro, zašto je ta životinja plemeniti, čemu ona služi? Za mleko, brate. Za mleko najviše. Mleko, eto, jedno tele od teli. Prodam. A mi smo vam baš kupili tri mleka, ona, nismo znali da imate. A eto, nema veze da će se baciti. Eto, ima. I koliko dnevno, recimo, krava može da da mleka? Pa dva puta se muze, ja im muze. Aha, vi muzete? Ja. Kaži nam šta ti radiš u vezi ove domaće životinje. Ja i sestra stavim ovu slamu ispod nje i seno joj damo ili vodu. A vas nije strah od nje? Ne, samo ne sam nosim crvenu boju. Pa ja sam imam crven mikrofon. Neće, nema, ja ću da uđem da mi pokažem. A šta, to stvarno ima veze s crvenom bojom nešto, a? Pa znaš, to koji si, ali man neće. Ano, anče, ano. Koliko kila ima čoveče? Pa ima je 400-450 kila. Pa mora se čuvao nešto, brate, na selu sam. A koliko je stara? Pa 5 godina. Ja dok sam mogao, ja sam je vodio u pašu. Povede me tamo u livadu, vežem ona pasa, ja radim sad. Nema ko da je vodi. Možete? Može. Svaka čast. Vi ste se već naučili. Dobro, ovde su svinja, a? Pasi, pasi. Pa samo znam da je Kristijan. I Vajko? Da. I kako vam se čine oni? Pa nek dobri su deca. Jeste, baš su dobro. Dobri su stari i malo da. Gde ste? Gudo. Ne mirišete najbolje, tako da nećemo da vas posećujemo. Pa ne može, rinimo čisto vas svinja su svinje, jer igra. I to se sve izbaci. Sutra dan ponovo to, a tako. Svaki dan? Pa svaki dan, brate. Pa nema na koje da radi. U nas i njuška. Razumije? Da. Pa da. Čim je hranite ono? Šta vam ostane, na primjer, od hrane? Od hrane, od jelo, leb. Pomije neke. Pomije, da. Pa jedu isto pokvarano, na primjer, neko voće, povrće, ne. Skapano. Ne. To je najzdravije. Ma, ajde ga ja jedem, to je skapano. Što ja jedem, to i ona jede. Znači, pasulj, krompir, što stane jelo, supruga u kofu stavi jarmu, ovo, trice i siping i koncentrat to, to pa ni u ljudi. Koliko ih ima? Dve. Ne. Ma znaš šta je meso, čovječ? To je prirodno meso, pa, ne ono. Da. Lepo, da. Svaka čast. Koliko vaške? Čuvao sam i to, brate, ali ne može. Svašta ima, i lisice i... Bože me se čuvaj. Organizacija Pokreni život je obezbedila Stankovićima novu kuću, a u kakvom je ona stanju i kako da i vi pomognete, saznajte u nastavku. Idemo sad s Bratislavom 500-600 metara da nam pokaže tu novu kuću, pa se vraćamo ovde. Znači, stigli smo na odredište, ovo je ta nova kuća. Tako je. A ovo pored... I to je to. Sve to to, a? Znači ovde su te pomoći zgrade za stoku. Tu ima još prostora na tamo. Pa ima. Ovo je bar nešto što zaslužujete. A šta imate plan s ovim da radite? Ovde... Eto te nešto se sređu ili ne? O, nema ono je sve sređeno. Ovde da mi bude krava. Eto šta ima drva još to. Taman za zimu malo. Kako ne? I tu bi krava bila. Tu, to... da. A ta drva ćete prebaciti ovamo? O tamo, da. Pa taman sve na jednom... Gledaj kako lepo složeno drva. To je supruga. Supruga, a? Vidi se da je pedantno. I ovde neka mašina, ovo je. To je rotofres. Ti si već stigao? Kako je brzo, ne? Ma, to je zmaj. Šta ovo ovde, znači to je izbacivano iz te kuće. Iz kuće sve, da. I šta je sad poenta? Ta kuća treba da se sredi. Da se sredi. Dobro, jel vi znate otprilike šta fali tu, koliko fali? Dušan sve to zna. Kupljena je kuća za 12.000 evra. Sada je nama prioritet građevinski materijal. Knauf, profili, trake, lepak mrežica, gips, malter i tako dalje. Treba da vidimo kako to izgleda unutra. Treba bi da ispravimo. Pa trebalo bi. Šta to? Hidrofor. I voda ti ide u kuću, u kupatilo. Ček, šta bi ovde trebalo da bude? Trpezarija. Eto, kupatilo tamo. Tamo bi kupatilo bilo. Vidiš ti koliko je to loše
stanje. Jer tu nije živeo nikom 4-5 godine. Milena, bi ti tjela da se useliš ovdje kad bude sve novo, onako, lepo? I da imaš sve sobu? E bi imala na svoju sobu? Imala bi, kako ne. A čekaj, ovdje prizeme, ima i gore sprat? Ima i gore sprat. O, pa znači sprat imamo. Ima, ima. Aj Milena nam pokaže sprat. Da se tata ne penja, no? A gore ima tri sobe. Jedna je srednja, jedna mala, jedna velika. I hodnik. Lep je pogled stvarno. Ovdje bi bila neka isto soba. Mala soba bi bila. Evo, ovdje imamo još jednu sobu. Ako ovo gleda neka firma ili ako vi znate neku firmu koja se bavi građevinskim materijalom, obavezno je posledite Instagram profil ili naš mail. Također svako ko želi da uplati novac, imat ćete žiro račune naše organizacije Humano delo i moći ćete da se ugradite, da kažemo, ovaj dom. 100, 200, 500 dinara, 100 evra, 50 evra, 20 evra, nebitno koliko svaka pomoć znači. Ja mislim da bi ti bila srećna da to se bude sređeno lepo, tako? E, su ti dolazile drugarice do sad, nisu? Pa ne, nisu. Pošto ja imam samo jednu drugaricu, najbolju. Aha. I ja ostale nisu baš puno družile se sa mnom ili tako. Pa ne, družiš se više sa drugima? Da. Dobro, kaži mi kako ti u školi, pa, imaš neke teške predmete? Tehničko i engleski jezik, to je nekako teže. Aha. Sad sam prošla 4.00. 4.00? Ti si još malo poodlučan, vidiš. Da. Davno bilo, brate, kad smo mi išli u školu. Šta bi upisala? Koju školu? Si razmišljala? Ekonomsko, još ne znam koje sme. Pa to sve zavisi šta se tebi najviše sviđa. A i ovo je vaše? Da, da, i to. Pa nije malo uopšte dok se sredi ovdje. Pa ne, ovo već liči na kuću. A Dule spomenuo možda fasada, treba da se radi. Predsjednik mesne zajednice Donje Slatine, on je obećao da će da odradi 2-3 dana. Da napravi fasadu, da. Nadam se da će da ispoštuje. Ja mislim, trebalo bi. Ta Milena, Jovana, Aleksandra. Aleksandra i Bratislav dobiju novi dom, lepo opremljen za život. Pomozite vašim donacijama koliko god. I sad idemo konačno da vam predamo ovo što smo kupili da se ne pokvare stvari. Milena opet treba da namučimo biciklom. A pa njoj nije, kurac je stignem pre nas. Kako bicikl voziš? Ja mislim da Milena zaslužuje mnogo lepšu biciklu. Nemaš brzine? Uopšte? Stavno mi pada lanac. I šta bih ti htjela da imaš? Kako si od uvek htjela, a nisi mogla da imaš? Pa najviše tako biciklu, pošto kada idem kod deke, on nije dobro sa oko, pa mu stavljam mast. Kao na brdo živi, idem pešice, guram biciklo i posle spuštim se. Iz brda? Da. Pa mnogo bi lakše bilo da imaš brzine da možeš lakše da odeš do njega. Pa da, idem ujutro i uveče. A svaki dan ideš? Da. Evo, ja mi iskreno imam veliku želju da ti kupimo bicikl, ono sa brzinama lepu, da. Rozi. Koju boju voliš ti? Ljubičasto i žuto. Videli smo i novu kuću gdje će se nastaviti radovi. Znači ovdje ima od kućne hemije, prehrambeni proizvoda, sve živo. Evo ljudi, ja sam ovo ključom u akciju. Ajde, bodybuilderu. Hvala. Ako izdržuje most sad, držiš, ma znaš koliko ovo teško. Ljudi, ovo je baš teško, aj požuri. Imamo ovdje prašak, neki šećer, brašno i tako dalje. Hvala svim ljudima koji su pomogli, bez vas ovo ne bi bilo moguće. Vi ste prevredna deca, vama to nije teško. Ima tu i sad kiše, volite slatko, a? Pa volim, gdje ne volim slatko? Sokovi, ovdje ima sir, zejtin, prickarice. To koliko ćete možete sad, a? Ajde, ručke to. Ima 7 days, testenine, salame, dva jogurta, ovdje jedan, tri mleka, paštete, šećer, tunjevine, 5-6 komada, paštete, čajna, aj volite jaja. Evo, 50 komada, znači, znate koliko jedem jaja dnevno? Pošto ja vežbam, ne, ja 20 na primjer pojedem, ali to kad vežbam. So, krem bananice, Nescafa, evo ga krem, to je najbolja poslastica. Potpisujem ugovor za ovo što smo vam sad dali. Pa pričao sam, hoću brate, što neću, bio sam u šumu, kako da kažem, sekao sam drva. I motorka mi ispala iz nogu, evo mogu i da pokažem. Da vidu ljudi, evo de, i motorka me je tu isekla, došao sam kući, uzeo sam iglu i konac i zakrpio to i sam. I sam si zašio? Sam, eto. A to je bilo, vidiš koliko to veliko je. To je bilo ovako otvoreno. Svaka čast, i kako si dezinfikovao to? Rakijom, prepekom. Čekaj, kaži mi samo za unutrašnju upotrebu ili za spoljašnju? I za jednu i za da, drugu. To je to, bravo. Ti, gde si bila sad? Bila si kod... Bake i deke, kod deke da mu pustim sprej i mast u oko. Znači, baš ti vredi. To svaki naradiš, rekao si dva puta dnevno. Da. Ujutro i uveče? Da. E te ne mrzi nekad? Pa, po neki put da, ali moram da idem. A ti ideš sa sestrom, ne? Da. Ali ona više ide, no tako? Ne. Da. A imaš ti neku posebnu želju, nešto što si ceo život želela? Pa, sobu. Sobu da imaš, svoju. Da, i kupatilo. E ti dolazi u društvo ovde? Pa, sobu. Mislim, i da dovede, onda će ona posle da ismeva deca, da kaže. Deca, da, ti nemaš ovo, ti nemaš ono. Da, i odmah te diskriminiš, neće se duže s tobom, da. Kako održavati higijenu? Pa imamo kadu, ali nemamo vodu u kupatilo. Dobro, znači šta, grejete vodu? Grejemo vodu i posipujem. I svaki dan tako? O, svaki. Da. Znači nemate bojler, nemate? Nema. To je baš ono teško dva deteta. Pa je. E se nadate da će bude bolje, da? Nadamo se. Znači Aleksandra, Milena, Jovana i brat. Tako je. Šta očekuješ sledeće? Bicikla i kuća. Bicikla? Bicikla. I kuća? Da. Pa, ako skromne želje, gledi to. Da, ovo je, da. Bicikla i kuća. O, Alaleka. Pa kuća, brate. Može Mercedes i kuća. Može, brati ćemo je, može. Automatiko. Ne, da, tako je, tako je. Kuća, najviše kuća. Eto, imat ćete žiro račune u opisu ovog videa. Ko želi da pomogne porodici Stanković, da
se što pre useli u onu kuću i da žive normalan život, da deca mogu da pozovu svoje vršnjake, drugovi, drugarice. I mi naravno sve to snimamo, kao što vidite, bukvalno u svaki dinar. I ja se nadam iskreno da će bude super. Dug nas čeka i sve najbolje vam želim i vidimo se. Vidimo se. I samo zadržite tu pozitivu. Dobro ljudi, tu je taksi. Evo snimamo video. Ljudi su domaćini, porodica koja zaslužuje pomoć. Svako može se desiti, evo što se njemu desilo. Život ti se promeni bukvalno preko noći. Mislimo nešto, humanost je uvek na ceni i trebamo pokazati humanost jer to ume da znači. I veliki pozdrav za sve vas koji ste postali memberi na kanalu.